Sadok dala reč našem proizvodaču, da vam stiču, to je to. Hvala. Hvala organizatorima i hvala posetiocima što su došli. Unapred se plašim da ću izneveriti poverenje ili interes koji postoji u publici, jer čuši teme, a i poznajući Janju i Igora, toplo ih preporučujem, verovatno će dati preciznije odgovore ili makar inspirativnija pitanja na direktnu temu ovog skupa. Ja, u krajnjoj liniji, oni su insajderi, za razliku od mene, koji nisam u najdirektnijem pedagoškom, visokoškolskom pogonu, ali imam jedno pribežište koje je uvek pribežište filozofskog zaleđa, a to znači da se vremenom izvežbate i za jedan gard, kad god ne znate šta da radite, onda se odlučite za strategiju, postavit ću pitanje, propitat ću samo pitanje i na taj način ću valjda potrošiti vreme. Tako i ovde, pa ako ste čuli naziv mog predavanja, pre dve nedelje kad smo zakazivali, zvučalo je dovoljno opšte, čemu još obrazovanje, jel? Onako, dovoljno zvuči opšte da bi moglo svašta na tu temu da se kaže. Međutim, ja nisam sasvim nepripremljen došao, nego možda čak over pripremljen, jer sam u toj ideji da propitam pitanje i pogledam šta sam sve pisao o obrazovanju, odlučio se da zapravo intoniram kao neke predloške za diskusiju vrlo opšte, kao nekih pet pitanja, koja će biti krajnje nesavremena i jeretička, a u svakom slučaju naivna pitanja kakva doliče filozofiji. Prvo bi bilo ono najopštije, gotovo karikaturalno, koje se vezuje za filozofiju samu, ono koje kaže na što to i čemu, jel? Tako i ovde pitanje koje možete postaviti, a što uopšte obrazovanje, odnosno čemu obrazovanje, a ne radije neobrazovanje. I to pitanje, naravno, zvuči potpuno bedasto ovako kad se kaže, gotovo samorazumljivo. I zvučilo bi vjerojatno bedasto i da ja moram da ga obrazlažem, ali onda vam tu složi drugi jedan alibi, uvek se pozovete na neko koji je to rekao pre vas i onda to zvuči, wow, pa možda tu ima nečega. Kad potražite na koga biste se pozvali, čini mi se da tu neki prelom predstavlja Friedrich Nietzsche, koga i oni koji nisu ovde filozofski orijentisani poznaju i koji predgovoru za genealogiju morala jednu svoju knjigu ispituje susret Edipa i Sfinge, odnosno ponovno postavljanje pitanja koje mu se nameće i koristi to kao jedan trenutak kada bi savjetuje da se propita ni manje ni više nego ono što se zove volja za istinu. Volja za istinu koja je dotad, misli on, sasvim je u pravu, bila prosto neupitna, volje za istinu koju su hvalili svi filozofi, a onda on odjednom kaže da, ali zašto radije volje za istinu nego nešto drugo? I ne samo da se pitamo za razlog te volje za istinu i njenu opravdanost, nego se pitamo za njenu vrednost. Zaista smo dugo zastekivali pred tim pitanjem uzroku te volje, sve dok najzad nismo potpuno stali pred još suštinskim pitanjem. Postavili smo pitanje o vrednosti te volje. Pretpostavljamo da hoćemo istinu, ali zašto ne bismo radije hteli neistinu i neizvesnost? I neznanje. I zaista zašto ne radi je to, tu liniju naravno moći ćete u savremenosti da pratite preko onoga što će zapravo i kod Nietzschea već biti odgovor, a to je da se uvek neka hijerarhija ili neka volja za moć krije iza te volje za istinom i da nam to pruža jedan, ajde da kažem, savremenim rečnikom psihički komfor, a detaljne analize tih odnosa moći, te ekonomije moći u koju se upliću znanje i istina kao nešto što je dotad izgledalo kao plemenito i neupitno, naći ćemo makar od Foucaulta nadalje u toj tradiciji. Ali ja ću se ovde zadovoljiti time da postavim to prvo pitanje i da pohitam ka drugom, čiji će odgovori ponuđeni ili makar orijentacije u samom pitanju biti sve ambiciozniji kako vreme odmiče, a ja vas molim da u svakom trenutku, a ne ljubazno sačekavši da prođe ono vreme kada govorim, postavite pitanje, odnosno prekinete me i spasite od rečenica iz kojih ne znam kako bih izašao, da će tako biti bolje i za sam razgovor. Dakle, drugo pitanje, pod uslovom je da prihvatimo obrazovanje, ili ako i da obrazovanje, intonirao sam ga zašto uzgajanje. Ja sad ne znam koliko je vama poznato ili nepoznato, ali ja ću reći neka opšta mesta, vezujući se za ono što je deo mojih inače interesovanja, što bi se u nekoj tradiciji nazvalo metaforologijom ili tako nečim.
A što je zapravo u ovom kontekstu pitanje pedagoške vizije uopšte ili prethodnih slika koje se vezuju za ono što smatramo pedagoškim obrascem, pedagoškom matricom. Ona pak nije s druge strane odvojena od nečega, izvinite, ovde je nezgodno, što se zove antropološka matrica. Kad pogledate zapravo kako je viđen čovek, pa onda s obzirom na to uvek i nekakvo obrazovanje, postoji jedan, postoji više naime, ali postoji jedan stav koji se manje više ne menja i koji možete pronaći u recimo Protagorinom mitu o Prometeju i Epimeteju kod Platona, gde se kaže da je svima da je tvorac svima podario nešto. I svi su dobili od nečeg po nešto, ali je tu neki Epimetej pobrkao stvari i onda je jedan od čoveka ostavio bez ikakvih svojstava. I šta će onda da mu da? Pa, kao kaže se, dobro, pošto nema nikakva svojstva i karakteristike i ostalo, onda će da dobije pravdu i stid, a to će kod Platona direktno da znači da može da se društveno organizuje, odnosno politički konstituiše. Kad pogledate biblijsku varijantu, pogotovo u interpretaciji koju nam nudi mnogo vekova kasnije Pico della Mirandola, to je zapravo ista priča, da su svi dobili nekakva semena, ali u toj panspermiji koja je svakome dala po nešto od ljudi, jedino čoveka ostaviše bez ikakvog klice iz koje bi nešto moglo izrasti što je ono samo, nego on u sebi krije, i to je sad njegovo dostojanstvo u njegovom hendikepu, upravo mogućnost svih klica i mogućnost da postane šta god hoće. To se kasnije preobraća na druge načine, samo se izbacuje ovaj božanski prerogativ, negde od humanizma nadalje, i favorizuje se ta sloboda ili ta moć u nemoći, ako hoćete, ta priča o tome da baš zato što nismo ništa unapred, nužno je da imamo obrazovanje jer možemo da postanemo šta god hoćemo. E to što god hoćemo zapravo nije uvek baš sve što god hoćemo. Naime, nije bilo mišljeno tako nikad se izvorno mislilo. Imali ste jednu varijantu, ja sam sad ovako na brzinu ih ošamario obe, jednu teocentričku, kako se kaže, i obično antropocentričku viziju koje se negde prelamaju oko renesanse. Međutim, prelamaju, to znači smenjuju. I jedna i druga, međutim, čuvaju jedno isto, a to je povlašćeno mesto čoveka. Nije to ono rezervisano samo za antropocentričku, nego i za teocentričku priču. U teocentričkoj priči čovek je dakako povlašćen, setite se samo, on gospodari svima na zemlji, on nadeljuje imena životinjama, on je glavni baja i usput i u direktnom dosluhu sa Bogom i izabrano čeljade. Da li ćete ga tako osloviti ili ćete njegovu privilegovanost smestiti u njega samo? Niste mnogo odstupili zapravo od iste antropocentričke predrasude, kako se danas kaže. U jednoj ili drugoj varijanti, i onim prvima, gde treba biti nalik Bogu, i ovim drugima, kao kod Kanta recimo, gde se jedan termin sad ustavlja umesto te bogolikosti, a to je čoveštvo, imat ćemo zapravo istu priču. Vi imate unapred nešto čemu treba, i koliko god bio slobodan i mogućnost za sve, koliko mu se god davala načelna mogućnost za zlo i naopako, ništa ne vredi ni kod Pico Mirandola, ni kod Kanta, ipak se zna otprilike kud treba da stremi ukoliko hoće da ispuni to što hoće. Zapravo, koliko sam ja uspeo da vidim, tek kod Sartra, recimo, sa njegovim potpunim brisanjem te esencijalističke neke investiranosti i u čoveštvu ili u bogolikost čoveka, vi ćete imati otvoren projekt. I naravno danas, kada se to ozbiljno dovodi u pitanje u raznim vizijama takozvanog posthumanizma ili transhumanizma i tako nečeg, gde se više ne strašimo od toga da prestanemo da budemo ljudi, ili se strašimo, ali makar smo spremni da postavimo to pitanje. Dakle, i u jednoj i drugoj varijanti ja sam zapravo hteo da krenem od jedne metafore koja je tu u igri, a ona je prevashodno, kažem, bilo da je centrirana na čoveka kao Božje stvorenje ili na čoveka kao iz sebe moćnog da kreira slobodu, uvek je u igri kada je vaspitanje u pitanju poljoprivreda, odnosno vrtlarstva, odnosno hortikultura, već ne znam kako bi se nazvalo. Grčka poideja, vama poznat termin, ali to važe i za nemačku Bildung sve do preloma 18. i 19. veka,
pa onda i za francuske i ostale ekvivalente, isto kao i za naše obrazovanje, od obraza, lika, vida, jel? I etimološki smisleno vezano je za neku zamisao dobijanja forme, oblika. Vrlo je to bilo još vezano za onu ideju da možete da dobijete nekakav ćup ili skulpturu, a ukoliko ste čovek, odnosno dete, uvek je reč o nekakvom svesnom izgrađivanju, umeću da se nešto, odnosno neko oblikuje, o odnošenju na ono što umetnički oblikuje, na ono što je umetnički plastično, kao i na normativnu sliku koja onome ko obrazuje lebdi pred očima na takozvanu ideju ili tipos kod Grka. Ta, dakle, slika idejne dovršenosti predmeta u glavi stvaraoca kao nečeg poželjnog ostaje i konstitutivna i odlučujuća, a obrazovanje osuđeno na, to se danas tako kaže u programima, namensku, plansku, sistematsku i svesnu aktivnost kojom se utiče na nekakav materijal. Figura takvog viđenja obrazovanja, ajde to odmah da kažem, neodvojivo je vezana za ono što se naziva normiranje. Prosto vi imate jedan normativni švercovani ili otvoreno iskazani sistem na osnovu kojega sada pravite plansku izgradnju, planski oblikujete nešto i onda ga manje ili više propisno podgotovljujete, oformljujete. Iz dispozicione slobode koja je načelno data sledi prinuda koju onda nijedno zaklinjanje u ne znam, samosvrhovitost obrazovanja, u autonomiju obrazovanja, sve i da to nisu samo konkurentske ponude na jednom tržištu društvenih vrednosti, ne može da neutrališe ukoliko smera da iole ostane pedagoško. A onda neizbežno doziva onu analogiju nečeg što još nije, dakle još ne čoveka, učenika, njegovog razvoja, i analogiju toga, dakle, sa semenom, sa korenjem, sa biljkom i njenim rasteljem, gde od grčkih vremena ovamo ćupovi i skulpture gotovo definitivno ispadaju iz igre. To je zapravo priča inače o latinskom udesu grčkih termina. To se desilo sa mnogim terminima, tako se desilo sa paideom, koja je, dakle, postala kultura ili humanitas, jel? Koja je, dakle, ono arete starih Grka, koja je još nekako bila vezana i za polis i ostalo, zamenilo jednom prevashodno građanskom i uglađenom rimskom virtus, jednom civilizovanošću, koja je u principu prilično etnocentrična i isključiva. I kultura ta sada, dakle, ne više pa ideja, čuva, poopštava i istovremeno do vulgarne dostupnosti proširuje taj grčki glagol koji se kaže plateo, koji su, doduše, i sofisti i Platon još imali u vidu kada je reč o okruženju poljane koja kontrolisanim hranjenjem i bdenjem nad rastinjem oblikuje duša. I onda je stvar postala jednostavna i do danas ostala gotovo samorazumljiva, kao što je agrikultura, jel, kultivisanje zemljišta, tako je čovekovo obrazovanje kultura duha, odnosno kultura animi, pa po poljoprivrednoj analogiji negovanje, kultivisanje jeste očovečenje. To je ono što neumorno ponavlja zapadni obrazovni inženjering, čije se po tom pitanju ili u tom pogledu zapravo projekcije začuđujuće malo razlikuju između sebe. Bilo da je, kako se kaže, instauratorski ili restauratorski ili revolucionarni, uvek ostaje nekakav preskriptivizam sistematičkih projektanata javnog obrazovanja, koji se vezuje za taj isti hortikulturalni nacrt, dodajući tek po neku novu pikantnost. Recimo, Platon, koga se možda, ali ako ne, ja ću vam reći, koga ste možda čitali ili znate nekako kako je on zamišljao tu delatnost, odjekuje i kod Saint-Gista, recimo, 25 vekova kasnije, čuvenog francuskog revolucionara, koji kaže, deca pripadaju majci do svoje pete godine, a ako ih je ona dojila, a republici od pete do smrti. Ima još takvih brojnih primjera i detalja njegovog militaristički sasvim shvaćenog korenja, voća i ostalih epiteta, ali neću sad njima da vas zamaram. Svejedno vidite da tu postoji jedan brižni menadžment ove i one politeje, koji je sad u posadu nekog vizionarskog poznanja semena čovečnosti i nepogrešivo se stara za jedinstveni obrazovni i životni cilj svojih upravljenih, da se postane dobar ili čak uopšte da se postane čovek,
što je pak jednom za svakda ustanovljeno da se ponajbolje postiže kroz institut prinudnog školovanja u dobro organizovanoj školi u kojoj bi se učilo doznačenim vrlinama. Inače će, kao kod Platona, zaista nezahvalni sinovi, probraću između njegovih genijalnih uvida, izgubiti poštovanje za nasleđe i oboružene dijalektikom kojom nekritički kritikuju sva vladajuća shvatanja, lako pasti u onu najstrašniju pošast za sistematsko odgajanje, bauk svih obrazovnih programa i programskog mentaliteta, uopšte koji se već tamo otvoreno kazuje, a to je anarhično bezakonje. Svet bi se tada izokrenuo, pa nam to slika Platon, ali srećom uvek je bilo i bit će ljudi jel, koji znaju šta je red i znaju da reda mora biti, znaju šta je misija čovečnosti, šta je istinska mogućnost, šta je zakrivljenje i izdaja i postojano preče obrazovnoj dezorganizaciji da generiše još i ono najstrašnije državno beslašće. Jel. To je jedna, u principu, i ona se proteže do naših dana, šta god vi mislili, ja sam radio i nižim obrazovnim institucijama, ali ajde da kažemo pedofobna pedagogija, koja uvek nastupa u nekom takvom znamenju vegetacije i vaspitnim nasiljem ustaje protiv nasilja nekakvog pogrešnog kalemljenja, spasavajući inače zdravu i žilavu sortu, jer ava i deca nikad nisu kriva, jel? Od onog opakog preobilja veštačkog đubriva, kod Platona je to civilizovanje, koji se čini tek da jel, deca, odnosno onda i država, postanu raspuštena, podbula i mreškavo ugojena, što je valjda strašno. E, to je, dakle, taj antropološki naturalizam koji veruje u posebnu prirodu čoveka i baštini znanje o njoj i uvek nekako u povratnom sklopu i u istom naturalističkom diskursu nekako zapada u nesaglasja legitimisano, koji legitimiše protivprirodnu gospodarsku antropomahiju i neograničeni pedagoški optimizam. Što više pristajete uz ovo, to ste optimističniji, tako da kažem. Što više imate vere da možete da oblikujete mozgove, sunđere ili tako već nešto. Za takav optimizam nema sumnje da kao što će vešti ratar uspeti da se izbori i odneguje biljnu kulturu u bilo kojim prirodno datim uslovima, tako će i vešti vaspitač svaku pojedinačnu ljudsku prirodu moći da oplemeni i obrnuto, bez te znalačke pažnje i nege i ono dobro zemljište i seme, odnosno ljudska priroda i učenje, zapustit će se i propasti. To je nešto što je najjezgrovitije, rekao da je bilo tragovi pre toga, Plutarh, kada favorizuje vaspitače u svom spisu o obrazovanju dece, i tu on izlaže svoje čuveno pedagoško trojstvo, naravno u ovim metaforama o kojima sam i do sad pričao. Dakle, imate prirodu ili fizis, osnov od koga se mora početi, imate učenje ili matezis, i kao podučavanje, didaskalija, i kao vežbanje, askezis, i najzad imate naviku, i time je Plutarh na najdirektniji i najdalekostažniji način instalirao za svaku buduću pedagogiju tu poljoprivrednu metaforu, unutar koje staje ili na koju se svojim karakterom zapravo svodi čitava obrazovna delatnost. Sa ljudskom prirodom se, dakle, po ovoj analogiji, uzima da je isto kao i sa neljudskom, kultiviše se veštinom čoveka. I kao što je za uspešnu zemljoradnju, na prvom mestu potrebno dobro zemljište, zatim sposoban zemljoradnik i najzad dobro seme, tako i u vaspitanju. Zemljište je ljudska priroda, zemljoradnik je vaspitač, a seme učenje i propisi koji se prenose izgovorenom rečju. Ovaj spis je inače baš u doba humanizma, i to nije slučajno, nebrojeno puta preštampavan i citiran, jer je, ne zaboravite i humanizam u koji mi tako olako kažemo da je to nešto dobro, upravo nešto što je bilo jako kultivizatorski, da tako kažem, a u savremeno vreme verovatno i motokultivizatorski raspoloženo. Dosta je bilo o ovom pitanju, žurim dalje. Treće pitanje, recimo da uzgajanje i mora biti, ili da je zapravo šta bi bila alternativa, ali to nije moja obaveza da kazujem dok postavljam pitanje. Sve da postoji uzgajanje, stoji jedno još neprijatnije pitanje koje glasi, ajde da prihvatimo uzgajanje, ali zašto masovno uzgajanje? Nevjerojatno je koliko su trivialna ili ona jednostavna pitanja zapravo izazivaju najviše nesporova. Možda ću doći, mada sumnjam kako vreme odmiče i do još jedno pitanje koje će biti jedno moje zalaganje, da tako kažem, i koje izazva potpuno nerazumevanje i nedoumice. Tako je bilo i sa ovim pitanjem koje sam kušao mnogima, da mi objasne, kako to da kažem sada, a da ne ispadem smešno, u čemu je veliko dostignuće obaveznog osnovnog obrazovanja.
Naime, šta je to veliko u obaveznosti, u prinudnosti, u kompozitornosti, jel? Mi to smatramo nekako zdravo zagotovim da je nešto dobro. Ili čak, vrlo podsjeća na ono što vi imate sreću da ne poznajete mahom, a to je da je vojska čast i obaveza. A ćete ga pitati, dobro, je li jedno ili drugo, mislim, ako je čast da se zahvalim na časti, a ako je ono, prvo onda da znam na čemu sam, e tako i ovdje. Prosto šta je u prinudi veliko civilizacijsko dostignuće? Ako je nešto samo sobom poželjno, jel? Zašto bi se prinuđivalo na to? Jedno pitanje, zašto, dakle, masovno obrazovanje? Tim pre što, kad pogledate malo, a mi to uzimamo za nešto jako dobro i značajno, pogledate oni koji su krive za njega, ili kojima se pripisuje krivice za to, a to su, naravno, prosvetitelji, pre svega francuski prosvetitelji, onda vidite da ima dvojica koji su se zalagali za to. Svi ostali bili su protivnici univerzalnog obrazovanja od ove velike garniture. Dakle, imate Helvetia, imate Condorcet-a, koji, ajde da kažemo, mada i tu bi se našlo nekih, kazuju da veruju taj, kako kažem, environmentalizam, veruju da je čovjek sve što proizvedemo od njega i da je uticaj okoline i vaspitnih institucija nešto što je neophodno. Holbach je već dvojan i uzimali su ga u to vreme da je nešto on kao verovao, ne čak u masovnost obrazovanja, nego da je verovao u to da treba istinu reći svima. Ovi nisu čak ni u to verovali. Ostali. U ostalom, bolje da vam oni kažu. Holbachov glas uma nije ni buntovan ni krvav, kaže on. Nije ni upućen, niti je pristupačan čoveku iz mase, pa čak ni najvećem broju ljudi. Diderot se vajka na jednom mestu. Plačimo i jadikujemo nad sudbinom filozofije, propovedamo mudrost gluvima i zaista smo još daleko od oba razuma. D'Alembert, kao što znate, piše programski tekst, on to je prosto uvod u francusku enciklopediju, jel, njihovo zajedničko intelektualno oružje. I čak i tamo, dakle, nalazi se ovakav pasaž. Varvarstvo traje vekovima, izgleda da je to naš element, a razum i dobar ukus predstavljaju samo prelaz. Lametri u Čoveku mašini piše kako mudrac mora imati smelosti da kaže istinu u korist malog broja onih koji hoće i koji mogu da misle, jer što se tiče ostalih, koji su dobrovoljni robovi predrasuda, njima je taman toliko moguće doći do istine koliko i žabama da lete. Najaristokratskiji među prosvetiteljima nema nikakvih iluzija, ne u pogledu mogućnosti, jer ovo je do sad bilo, nema šanse da se ljudi obrazuju, nego ni poželjnosti izbavljenja svekolikog puka iz mraka neznanja i njegovog izjednačavanja sa obrazovanjem. On kaže, prosveta nije za ološ lakeja, cipelara i sluškinja, već za poštene ljude. To je nešto na što treba vratiti. Mislim, to se kod nas ne zna, ali inače je to jedan paradoks koji kao drugi pokušavaju da razumeju. Pa nalaze recimo i neka sociološka objašnjenja, ali možda se mi dovodi u pitanje to da to što su embleme i francuskog prosvjetiteljstva, njih htjela uopšte da čuje za masovno obrazovanje. Za obavezno školstvo, recimo. Ili tako nešto. Izuzivam one krajnje koji su zapravo poslednji među filozofima, kako ih obično nazivaju. Dakle, to je prosto upečatljiva činjenica. Ogromna većina aufklerera i filozofesa, jel, je protiv univerzalnog obrazovanja. Upravo zato što su smatrali beznadečnim očekivati da prosvećenost prožme čitavu naciju. Kada je tako nešto Holbach mislio da je moguće, samo je potrebno istinu izreći ljudima, ono za što se obično isplužuju, pa se svi ničice pasti pred njom i onda će poleteti u njeno ostvarenje. Prvi koji je reagovao jeste onaj u koga su prosvetitelji ulagali najveće nade, to je Friedrich II. I rekao, ba, pustite, um naroda jesu predrasude. Dobro, to je njegova vladarska perspektiva, ali, mislim, njega su favorizovali kao glavnog operatora prosvetiteljstva francuske filozofije. Sociološko objašnjenje bi moglo da ide na jednu drugu varijantu. Prosvetiteljstvo je čak, kad pogledate vi kakav je odnos obrazovanja, neobrazovanja, razumevanja obrazovanosti u 18. veku u Francuskoj, ono je zapravo produbilo jaz između obrazovanih i neobrazovanih. Nije ništa uradilo drugo. Treba pogledati kakve su bile tada škole i koliko je bilo. Mi obično gledamo to koliko je bilo pismenih, koliko je bilo nepismenih i ostalo. Ali postoji neko objašnjenje zašto je bilo njima nepojamno, kada je kao neko pravdanje, kao da nam treba opravdanje za to, da zapravo jedno sekularno obrazovanje, kakvo danas poznajemo ili mislimo da poznajemo, postaje nemoguće. Naime, tada ste imali ili katoličko ili protestantsko sveštanstvo u zemljama Zapadne Evrope koje je odigravalo ulogu obrazovanja.
obrazovnu ulogu. Kada su jansenisti raspušteni 1773. ako se ne varam, koji su držali gro zapravo toga što se zvalo narodno obrazovanje, ili Volksaufklärung zapravo, se odvijao preko tih religijskih institucija, onda je glavno pitanje koje se postavilo ne bilo to, jer to je bilo nemoguće, naći obrazovanog čoveka koji nije vezan za neku svetu instituciju, jel, ili je bilo jako teško, pa još ga uplesti u taj pogon. Onda se postavilo drugo pitanje, kako zameniti one koji su zapravo bili monasi, a koji su uglavnom bili vezani za obrazovanje nekim religioznim, ali ne monaškim licima. Pa i tad je to izgledalo neizvodivo. Kada je Mariji Tereziji, inače veoma sklonoj reformama, bilo predloženo tako nešto, ona je rekla da to prosto nema resursa, što bi se danas reklo, i ne treba ni razmišljati u tom pravcu. E sad, možda iz te perspektive prosvetiteljima je izgledalo da prvo nemoguće je iškolovati čitavu generaciju vaspitača, jel, koja bi obrazovala nekog, a sa postojećim vaspitačima nemoguće je sprovesti ono prosvetiteljstvo koje su oni imali u vidu. To je jedno obrazloženje koje, do duše, zvuči kao naknadno opravdanje, kao da nisu mogli misliti ono što su upravo mislili. A što će doživjeti svoju kritiku? Mi često zaboravljamo i šta zapravo znači masovno obrazovanje. Ja sam na to pokušao ranije da ukažem. A kad pogledate pogubne ili nepogubne, totalitarne učinke Francuske revolucije zapravo su dva. Ona je uvela opštu vojnu obavezu i ona je uvela opšte obrazovanje. Uvela. Po znacima navoda. To su glavni integratorski ili habermasovski rečeno legitimišući faktori društva. Država. Izuzimam, država. I kad ih tako postavite, vi vidite da su to zapravo integrativne institucije koje imaju debelo pokriće u državnom razlogu, a ne u nekakvim plemenitim idejama koje se tiču dece. To je jedna varijanta. Ali, da se proti ovoj varijanti, ako je ovo zaista bilo nemoguće, ono u što su, dužan sam i to da kažem, prosvetitelji polagali nade, nije nimalo, kako kažem, prosvetno na onaj način na koji se danas razumeva, nego je naprotiv, dakle, nasuprot poverenja u narod, imali su poverenje i delu, delom i rečju se zalagali ne za prosvećivanje od ozdo, nego za prosvećivanje od ozgo, bili upućeni i umeli da veličaju često na neumeren način takozvane prosvećene despote, pre svega Fridriha II. Naravno, Kant je verovatno najbolji primar, a Igor mi neće zaveriti što to navodim. Dakle, u kom poretku se jedino može očekivati napredovanje ka boljem, pita se Kant, odgovor je ne tokom stvari od ozgo na gore, već od ozgo na dole. Očekivati da se obrazovanjem omladine u domaćoj nastavi, pa zatim dalje u školama od nižih do najviših, u duhovnoj i moralnoj kulturi, pojačano još i verskim nastavom, stići konačno ne samo do toga da se vaspitaju dobri građani, već i do dobra koje će moći stalno da napreduje da se održava, to je plan koji ne uliva mnogo nade u željeni uspeh, kaže Kant u sporu među fakultetima. Taj prosvetni ekskluzivizam, tako da kažem, je, rekoh, i kod Holbacha, koji sobstvene nagovore na obrazovanje i na prosvećivanje upućuju glavnom vladarima. Kad pogledate kome se on obraća, on zapravo njima obraća i kazuje otvorite prostor da obrazujemo i drugi. Voltaire, naročito naravno, ali i većina ostalih ljudi od pera u Francuskoj i u kontinentalnoj Evropi, sve naglada, nade je dakle polagalo pre svega u apsolutizam i pre svega u apsolutizam jednog reformisanog i stoga valjda mislilo sa reformama sklonog pruskog kralja Fridriha II. Koji je bio sa svoje strane veoma gostoljubiv prema idejama, ako smijem reći, i ličnostima prosvetitelja. Helvetski je tu blagi izuzetak, kao što sam rekao i tamo, pa onda nije se ni čuditi što on i ovde nema puno poverenja u vladare, a više ima u onu priču o dozdu. Nema se vremena, četvrto pitanje valjda. Masovno obrazovanje se naravno koristi za onu priču koja se ne tiče striktno ovoga što je tema današnjeg skupa, dakle, mada već srednje škole, kao što su vam verovatno često govorili, nisu obavezne, jel to važi naročito za univerzitet, tako i ovde nema možda masovnosti. Čemu ne masovno, da tako formulišemo pitanje, ali sve masovnije je visoko obrazovanje, odnosno po čemu je ono različito, ajde tako u ovom spektru da pitamo, od ostalog uzgajanja. Vrlo ukratko i onda me prekinite. Desila se jedna promjena, pre svega u razumevanju obrazovanja, i to se desila u promjena u razumevanju ili u sadržaju jednog termina, ako hoćete, prevashodno nemačkog termina koji se kaže Bildung. Ona se zbiva kasnog 18. veka i posle njega i ona postaje određujuća i za današnje značenje tog pojma.
I u njoj se po prvi put odstupa od one pedagoške vizije koju sam do sad doslikao ili od pedagoške vizije pre svega koju su prosvetitelji imali u vidu. Dakle, bildung na prelazu ovog 18. u 19. vek postaje pre svega samo obrazovanje, samo kultivacija, ako ćemo sad to da prevodimo i na druge jezike. Moglo bi se reći da je do doba prosvećenosti, dakle neka predmoderna istorija takozvana bildunga, jel? Bildung bio asociran sa formiranjem i oblakovanjem materije i duše kroz oponašanje primjera. To je otprilike ona pa ideja varijanta. Da su ga onda do kraja 18. veka prosvetitelji asocirali sa onim ciljno orijentisanim vaspitanjem kojim treba da se postigne konačni pedagoški proizvod, a da se onda iznenada gube i ovaj podražavalački i ovaj element konačnog cilja. Tako se jedan dešava semantički preokret, uslovno, i tada se taj pojam približava nekom procesu. I taj proces je uvek neki proces koji referiše na samog sebe, uvek se tiče samog sebe, uvek je samo obrazovanje koje, i to je važno naglasiti, otvoreno kraja, neizvesnog ishoda, unapred je neograničeno i utoliko neodređenog rasta i razvoja bez prethodnog cilja pa i svrhe, bilo da se radi o pojedincu, narodu, što su često imali u vidu, i kasnije naciji. Dakle, takvo njegovo razumevanje dominiralo je sve do današnjih, da ne kažem, bolonjskih vremena i uprkos različitim kontekstualizacijama, kao njihov zajednički imenitelj, ono se javlja i kod likova kojih je zapravo trademark i koji ga na neki način generišu, kao što su Herder, Humboldt i Goethe, ali i kod Thomasa Manna i Matthew Arnolda, i osnova je postala i onoga što je pedagoška filozofija univerziteta, i to ne samo u Nemačkoj, nego u celom zapadnom svetu, makar od negde 1808. do 1810. Dakle, preciznije rečeno, ako moramo da nađemo neki prelomni moment, od kad je model Berlinskog univerziteta Wilhelma Humboldta nekako nadjačao, pobedio Schleiermacherov i Fichteov model. Savremena kriza univerziteta, a onda i to identiteta, odnosno njegove pedagoške filozofije, može se datirati, i to se obično uzima negde, dakle, kraj 60. odnosno 70. godine prošlog veka, i prema tumačenja te krize mogu biti veoma različita. Kako izgleda ta kriza? To bi bilo moje pitanje, umjesto da tumačim šta, u čemu se ona zapravo sastoji. Kako izgleda univerzitet koji je u krizi, a kako pak onaj koji nije u krizi? Različite se punktiraju te stvari. Recimo, neki će naći da u tome što je transnacionalizacija univerziteta zapravo izmakla podlogu onoj ideji berlinskoj na kojoj je osnovano, to jeste ipak neko nacionalno okruženje, zapravo da je ono krivo za tu destabilizaciju ideje univerziteta. Ja naravno ne vidim tako, ja spreći drugačije reći, kažem, naprotiv, mi nismo naslednici, naravno, pod uticajem heideggerijanske priče i 30. godina u Nemačkoj i ostalo, mi smo naslednici tradicije evropske učenosti srednjeg veka, koja će nas država preuzeti, to nas ne interesuje. Mi prosto imamo pravo na pare koje nam daje država. Država je naš slučajni javni servis, mislim, ništa više. Ja. Kako god bilo u tom pogledu. Ono što sada izgleda bolno, zapravo uvek nije jasno i trpi se kritika sa više strana. Univerzitet je, nema sumnje, kao i sve ostalo, kao sve ostale obrazovne institucije, društveno kontrolisan i hijerarhijski ustanovljena ustanova znanja, ajde tako, hrvatski organizovana ustanova znanja. I kao takav je možda nepouzdana, možda nevoljna, ali svejedno uvek manje ili više verna pratilica obrazaca moći, koja je dodatnim osiguračem još u savremenosti, ali ne tako baš aktualnoj savremenosti, getoizirana, sklonjena i u svim potrepština opremljena, od uha javnosti i vide zaklonjena u kampuse. I već na taj način se čini onemogućena za onu društvenu intervenciju na koju od nekud misli da ima pravo, na upliv u polje javnog delovanja, a za koji da duše ni sama na kraju nije jasno koliko ima motiva i snage. Ta fasada je, međutim, čini se dignuta iznutra, u najboljem slučaju kao defanzivni znamen, a samo u mitologiji univerziteta ona još markira maketu onog straha spoljašnjeg sveta od njega, koji je za sve druge odavno arhiviran i prepoznat kao bezrazložan.
Jer osim repliciranja iste logike dominacije, pravo pripitomljavanje prema mom sudu institucije visokog obrazovanja se desilo isto onako kao sa svim subverzivnim pokretima. Što znači kulturnom industrializacijom, holivudizacijom, spektakularizacijom, parfimizacijom, benignizacijom, putem dozirane legalizacije, putem obrade i prerade potrošačkog pogona. Kazano malo učenijim i popularnijim, na moju žalost, ili psihologističkim rečnikom, odnosno neopsihoanalitički ili neopostrukturalistički, ali znam da je to popularno među studentima, reč je o onome što Lacan naziva diskursom univerziteta, odnosno diskursom biopolitike Foucaultovske kao diskursku ekspertize koji je prešao na stranu ili ga je preuzeo kapitalistički diskurs gospodara, koji sada učinio samo humanijim i liberalnijim, a u stvari je jednako ili još perfidnije organizuje i upravlja životima pojedinaca i društva. Izašavši kao istinski pobednik protiv brutalnog kapitalizma, radikalno usmerene 68. Taj postmoderni kapitalizam postaje kadar da vlastitom logikom apsorbuje svoje najdublje suprotnosti i šta više besramno ih plasira kao sopstvene produkte. Kao što iskorišćava autonomiju institucionalizovanog univerzitetskog teorijskog znanja, preobražavajući ga u jednom u društvo znanja, u kapital, u proizvodnu snagu, tako kooptira i kroz planski razvoj kulturne politike podređuje pravilima kapitalističkog tržišta i kontrakulturnu umetničku produkciju, kao što nam pokazuje Frederick Jameson. Jel? Ili je čak toliko fleksibilna da je simulira kao mainstream kulturu i estetiku svakodnevnog života na simboličkoj ravni, prikazujući se kao cool savremeni kapitalizam koji deluje krajnje alternativno, odgovorno, inovativno, drugačije, kao što bi Holmes insistirao na tome. Šta ostaje univerzitetu u takvoj situaciji? Ako pitate Derridu, čije ću u svom milosrđu, čije vam dakle predavanja iz 99. i 2000. neću čitati, svašta se kaže, ali svakako ostaje nešto što se naziva otpor. Svakako ostaje nešto što ostaje jedna defanzivna strategija univerziteta koja još čuva klicu, opet taj termin, nade, nešto što je i suverenitet i nije suverenitet, nešto što je autonomija, ali sa moći da u svojoj slabosti nije takav da nema snage. Nemoćan je, ali ima u sebi nekakvu, neku lojalnost onome što je vazda bio njegov, onaj, on se isto poziva, berlinski model, u kome samo treba da okrene njegove postavke na samog sebe i da se ne učauri u kritiku, ne učauri u jedno držanje koje je koje ga sedimentira u jednoj poziciji, nego da propita i figuru same kritike i figuru same povlašćenosti na koju misli da ima pravo i da sa bezbedne čeke, tako da kažem, i sa bezbedne distance sudi svetu. I da je to jedan večiti proces u kome ima šanse i za društvene nauke i za sam univerzitet da odigra svoju ulogu. Ali mene to dovodi jednom poslednjem pitanju koje će mi preostati, a to je u toj strategiji, u takvom viđenju koje priznajem, ne znam koliko je vama blisko, ja jedva da sam ga dotakao zapravo, a ne oslikao, ali verovatno možete osetiti da u odnosu na onu investiciju u školstvo uopšte, kako su imali prosvetitelji, pa i univerzitet, koji kod nas još i nešto znači, a tek napolju nema nikakvog značaja, pogotovo kada su neki fakulteti u pitanju koji nisu isplativi, jel? Dakle, tu postoje silne investirane nade ranije, a sada kao da više nema tog, ako ničeg drugog, ono značaja ili onoga što se naziva dignitet, dostojanstvo, jel? U toj profesiji ili tako nešto. Dakle, ako je takva situacija, da li univerzitetu ostaje jedino da postane mesto otpora? Ili da bude džep otpora u takvoj posvemašnjoj, društvenoj, potrošačkoj, medijskoj i ostaloj manipulaciji? Da li je on jedna oaza koja može, eto tako, da ostane, da bira između vlastite autističnosti i socijale, jer je osuđen na pare koje pak dobija od poreskih obveznika, ukoliko nema sreću da radi sa privatnim studentima, a tek u tom slučaju je pitanje njegove slobode problematično. Ili, ukratko,
zaoštravajući Derridino pitanje koje insistira na ovom otporu čak disidentstvu univerziteta, ali koji bi bio lojalan samom sebi i u tom toj dekonstrukciji, u tome što će i samog sebe da propita u vlastitoj misiji. Dakle, moje pitanje bi bilo da li, moje pitanje će biti, kada ga nađem, da li se, o pitanje o statusu univerziteta, da li je moguće ga postaviti nedefenzivno? Ne instalirajući univerzitet kao džepove otpora, nego otporom legitimisano, otvoreno, parazitsko visoko obrazovanje. Visoko obrazovanje kao luksus. Visoko obrazovanje ili školstvo uopšte, ako hoćete, kao parazitsko. Ovako zvuči potpuno blesavo, svestan sam toga, ali od nekud mi pada na pamet da bi možda vredelo iskušati i tu mogućnost, makar kao prosto jedan, ono što se zove, misalni eksperiment. Nešto što nas osvećuje ograničenim pojmovima. I propitati da li je moguće, makar, da li je nam moguće još uvek da zamišljamo, jer ja nešto pomišljam da naš problem centralni nije nemogućnost stvari u sudaru sa našim idealima, nego ne naš, nego inače. Nego to što više nismo kadri da zamišljamo društvene ideale, ne samo društvene, da zapravo razmišljamo o tome kako bi stvari trebalo da budu, da bismo znali da, nego polazimo od prepreka. Dakle, s onu stranu konstitutivnih ograničenja društvenog i školskog sistema, da se sugeriše ili insistira na mogućnosti istovremeno i nezavisnog i subverzivnog sagledavanja univerziteta i uopšte obrazovanja. Mi se čini da dilema sasvim ugrubo i možda malo zaoštreno, mnogo zaoštreno, uopšte nije nova. S jedne strane je uvek postojalo obrazovanje kao transmisija tradicije, u kom slučaju se obrazovanost vidi kao sposobnost da se uklopi u ustanovljenu zajednicu, kao što s druge strane, makar jednako, postoji jedno drugačije obrazovanje, u čijem registru je autoritet tradicije i znanju tuđih zavođenja permanentna tačka otpora. Ova druga istorija obrazovanja, ili ako hoćete istorija ovog drugog obrazovanja, koje je da kako uvek posebnim kontekstom određeno, istorijno pokušava i pokušavala je, tvrdim uvek, da potkopa svaku obrazovnu jednoobraznost, radikalno je suprotstavljena istoriji institucionalizovanog masovnog obrazovanja, ali više ne na istoj osi. Kada da misli i da konstruiše samu sebe, ona je naime zamisliva i kao istorija neprestanih diverzija koja ne normira alternativni model. U takvoj svojoj otvorenosti i istovremeno u neprestanoj budnosti prema svakom podvođenju i integraciji, autonomno obrazovanje ništa više ne preči da odbaci identifikacijsko otkrilje podsistema društvenog sistema ili na jedan određeni način implementirane funkcije postojećeg ili budućeg društva, i da se spremno oglasi njegovom disfunkcijom. Dakle, ja sam konkurisao na konferenciji na koju sam pozvan, i naslov mog teksta bio je filozofska obrazovanost kao disfunkcija društva. Još jedno pitanje od onih pitanja koje više nismo kadri da zamislimo. I sad dobijam prijatelja, zanimljive, ma nisi tako mislio. Je li neka greška u naslovu? Hoćeš da kažeš da je filozofske obrazovanje funkcija društva ili da je nešto? Još je izvorno stajalo i da je to lekovita disfunkcija, pa sam izbacio lekovita kao da bude ovako zaoštrenije. Ali da li je iko više kadar da vidi tako, a to jeste jedna postojeća tradicija obrazovanja. I zaista obrazovanje koje bi uvek bilo zapravo istorija diverzija obrazovnih, hajde da kažem. Možete ga različito nazvati, čitao bih vam i o tome, ali već sam i ha-haj. Dakle, istorija koja je ono od antike, kad pogledate Diogena, ako hoćete, ali i sve druge slobodarske duhove, što bi rekao Sloterdijk, istorija te permanentne diverzije, destrukcije, obrazovne, kako da kažem, lakrdije, učenog zajebavanja, kako god hoćete, nešto što je prosto prati kao jedna stalno potisnuta i paralelna istorija. Da li je ono moguće, da li je tako zamisliva i da li uopšte mesto o njoj ovde raspravljati, nemam pojma. Hvala vam na pažnji. Sad imamo nekih 10 minuta za pitanja, recimo 5 minuta, pa ćemo napraviti malu pauzu. Ili ima neko pitanje? Pošto u suštini je... Sve rečeno.
glavnina programa sutrašnji dan koji će biti diskusije na osnovu ovoga što smo danas došli, na osnovu ovoga što ovaj se taloži. Pa je li ima neke pitanje? Razgovarati. Prvo, nekako se to provoka stalno, ali da bude čovječ misliš o tome, poče se do ovog sceničom, pa se tu desi neki kao preokret, pre toga imamo volju istinu, se prava će onda i kroz drugo pitanje sa ovim antropocentrizmom. Malo samo ako možeš vremenski da situiraš, to jest meni se čini da prosto ima sa ovim krajem moderne neku vremensku ulogu u kome se ovi antropocentrični pojmovi obrazovanja istine nekako gube vrednosti, opet na kraju ima ovo sa univerzitetom koji se nekako ne vidi. Da li tu vidiš neku vremensku drugačiji pogled sa nekom istorijom modernom i prosvetiteljstvom, mislim, gde postoji neka vera u neke ideale i gde danas čini se da se obrazovanje tiče i što se bilo takvog ideala, meni deluje da je to potpuno krizi. Ne samo ideja univerziteta, nego uopšte ideja tog nekog dolaženja do idealnog čoveka, idealnog vaspitanja i obrazovanja. I drugo pitanje, bi recimo malo, ne znam što je jasno, vezano za ovo zapravo, na sobnosti. Sad su nekako se idu ove primjedbe s jedne strane da to funkcioniše kao neki ideološki aparat institucije državne. S druge strane, ovo ima ova primjedba kod Kantove, još se neke autore nabrave sa ovim od ozgo na dole, da je bolje. Prvo, malo mi djelo da bi možda trebao reći nešto u korist masovnog obrazovanja, ako ima. Da li s druge strane to može da se tumači u nekom smislu kao uloga ove razgradnje arutizma? Jer poslije to nekako nam pali na pamet kada govorimo o masovnom obrazovanju. I treće, ja vidim koliko sam uspio da uhvatim ovaj tvoj zaključak, to je zapravo vezano za drugo. Ovaj tvoj zaključak o disfunkciji filozofa za društvo, da li bi to onda zapravo nekako išlo od ozgo na dole, nekako mi se čini da to ne ide sa masovnim obrazovanjem, da disfunkcija. Jesam, naravno, zaboravio sad sva pitanja, a nemam pojma koje su ključne reči na njih bile. Mislim da oko njih imamo možda nesporazum ili investiramo različita značenja u njih. Ja uopšte ne bih sporio da danas nema, kao što si rekao, da današnji univerzitet, recimo, ne današnji univerzitet, nego ne postoje društveni ideali u savremenom, ne postoje ideali čak viđenje univerziteta, ako sam ti dobro razumeo, jel? Zapravo ideja vaspitanja nekako sam spasno sažiti. Dobro, vaspitanje je sad nešto, to je obično za sitno decu, jel, ono što se kaže i tako dalje, ali ovdje je pitanje obrazovanja, ono je malo zbiljnije. Ja nemam pojma, to bi trebalo propitati da li ljudi imaju, kako imaju tripove kad upisuju fakultet, recimo. Šta očekuju od obrazovanja? Nemaju nikakve, verovatno, iako to znači to, da, to znači to, ali na koji ideal zapravo misliš? Ja nisam siguran da je to i loše u krajnjoj liniji. Nisam da, kažeš, nesumnjivo, manjka ideala u savremenom... Čini mi se prosto da je društvena situacija nekako tako i ne bi se vrednostno izrazio, ali čini mi se da pre samodernom još se stalno govorilo o nekim antropocentrizmu, o određenom smislu, o idealima kako čovjek treba da bude, o idealima kako društvo treba da bude, da danas nekako uopšte društvena intelektualna svega situacija sa društvenim analizama i sa opšte filozofima i analizama pojmova, nekako odustaje od toga da si da neki ideal. Ne mislim da je to loše. A dobro? Komentar. A dobro? Pa ne mislim da je dobro. A kada bi trebalo da smestiš negde, ja sam negde to ovde i stavio, zaboravio sam, gde je zapravo prostor obrazovanja, šta ti misliš? Gde zapravo nastupa potreba, da ne kažem gde je rodno mesto obrazovanja, isto na jedan vrlo neobičan način, ovog kako sam ga ja kao disfunkciju stavio. Ja mislim da je to zapravo društvena anomija. Ja mislim da zapravo to i nastaje tamo, ako pogledate sofiste zapravo kao pravu priču o tome, vi tamo gde se raspada društveni oblik imate dve reakcije. I imate ih i danas. Jedna je ova integrativistička, ajde da kažem. Jedna je Sokrat, ali platonovski Sokrat, koje je pitanje kakav je bio zaista i ako pogledate tumačenje, zapravo bi moglo sasvim i da vuče na ovu vericu. I druga je ova destruktivna ili dekonstruktivna. Ova koja nalazi prostor, ili ako hoćeš slobodu,
u tom manjku ideala. Ovi ideale, ukoliko sam ja uopšte upotrebio tu reč, uvek kriju jednu opasnost koja meni izgleda veoma, onako, ozbiljna, a ta je da kad jednom ustanovljeni društveni ideal prosto ti diktira i kako ćeš do njega doći. Ali, s druge strane, prostor anomije i slobode, osim što izaziva, kao što znamo, od Dirkema, masovno samoubistva, jel, i ostalo, jer ljudima nije dobro, liša komfora, onda proizvodi još jednu stvar, mislim, neko u njemu vidi dobro, a neko loše, ili, da kažem, sasvim brutalno, sad već časkajući ovako, ljudi ili vole da su smešteni negde, ili vole da imaju čisto poljanu pa da grade. Meni se ovo drugo čini privlačnije. Ali opet, verovatno, postoje i ona obrazovanja, i oni fakulteti, gde je zgodnije ubaciti se u neki milje, biti u nečemu. Prosto, postoje ljudi koji vole Vojvodinu i koji tamo, kad vide ravnicu, dobiju tešku depresiju sa možda fatalnim posledicama, i ljudi koji vole Durmitor. I strašno vole da su u kotlini gde su ograđeni svi. E, sad ja pravim novu psihologiju, mislim, ono, bez veze, s obzirom na lokalne karaktere. Tako mi se čini i ovo. Da li je ideal nešto što integriše društvenu snagu, pa onda i obrazovni potencijal, pa mi sad imamo nešto na osnovu čega ćemo modelovati? Čak da li je to dobro za pojedinca, ja pre svega to gledam, ili upravo ta sloboda koju, fakat, ne mogu svi da izdrže, jeste nešto što je produktivno polje zapravo obrazovanja. Pa ko preživi, bit će obrazovan. Šalim se, ne znam. Drugo pitanje sam već zaboravio, zaista. To se tako bitno. Da se nadovežem sada na ovo, meni zapravo čak i ta sloboda kao univerzitet, kao mesto otpora deluje kao neki ideal kome treba težiti. Mislim, ideal može da se shvati različito. On može da bude nešto što nas smješta negde, što mi prihvatamo prosto, a može da bude nešto što nas potpuno otvara. Naravno, ideal je uvek čudna reč. Ja se ovde kad... Jedan je ideal, ukoliko je reč o tome da ga primenimo na ovaj univerzitet koji bi bio džep otpora, stecište disidentstva i nešto u svom stavu, kako da kažem, rezistirajuće, a istovremeno ne rezistentno na sve uticaje, kako otprilike zamišljamo Derrida i ja, ne nužno tim redom. Nego, to je nešto što ne podrazumljava ideal, nego podrazumljava više ponašanje, gest, držanje, stav. Dekonstrukciju vam bih rekao. Ja bih rekao razornu kritiku i više nego kritiku, kaže on. To je ona kritika koja stavlja i sebe u pitanje. To su ona pitanja koja propituju same sebe. To je jedan autodestruktivni model, ako hoćete, ali koji nije nikad bio ništa drugo nego zapravo jedan istraživački model, što bi obrazovanje valjda po defaultu nekako ili trebalo da bude, ili je odgajanje za određenu funkciju. I to je zapravo ono što je tu bitno. Nema pretpostavljenog rezultata, nema ishoda, nema ničeg sličnog. Te ikakav drugi ideal ili je to, ne znam, orijentacija, kako bi se nazvalo, osim to procedure, tog formalizma, kao u dobrom društvu, jel? Formalna, ne, suštinska neka priča sa zakonima, ne verujem da bi išta preko toga trebalo da postoji. Mada, nije loše imati, što kažeš, bolje i to nego nemati ni takav ideal, verovatno. Izvoli se. Malo 5 minuta, čini mi se. Ne znam, će Peđa da bude tu sutra, pa... Ja se nadam da će biti. Da. Ja ne znam. Pa, ne znam kada sam. Pošto ne znamo, bolje da ga sad uhvatimo na licu mesta. A možda je bolje tamo u kafanici, ono, jel? Da, pa, bolje pred svima, javnosti uvek prijatno. Čini mi se da si, mislim, zanimljive su bile ove poslednje formulacije koje si dao sa luksuzom i parazitskim karakterom. I nekako, kad se to poveže sa ovim pitanjem o masovnosti, koje čini mi se da si, i drago mi je da jesi postavio nama ovde, koji manje više svi smo nekako imali afirmativan stav prema događanjima. To je bilo drugo pitanje. Da, to je bilo drugo cijeno pitanje. Sad malo pokušam da ga usloženim, znači, čini mi se, šta mene zanima, znači, kako to, zbog čega nekako istovremeno problematizuješ masovnost, jer činjenica je da su svi ovi studentski pokreti i slične stvari imali masovnost obrazovanja kao jedno ime koje, do kog su puno držali, i istovremeno za tebe nekako
nije nam potrebna masovnost i potrebna nam je ova nekakav dekonstruktivni upitni rad univerzitetskih ustanova. Meni se čini da su te stvari zapravo poprilično problematične, ili bar da ti ponudim alternativu, ono za što bi se studentski pokreti borili, kako sam ih ja razumeo, to bi bilo upravo masovnost koja, da kažem, ima taj dekonstruktivni karakter. To jest, znači, neko ko problematizuje povlašćenost nekih određenih subjekata ili društvenih grupa kao koji imaju pristup fakultetu, dakle, želi masovnost, da ga svi imamo, i istovremeno problematizuje povlašćenost određenog skupa znanja ili određenog skupa praksi koje univerzitet do datog trenutka jeste upražnjavao i sadržao se. Da li ti se ne čini da bi jedna, da kažem, suštinski, ako hoćeš dekonstruktivno, mada meni je to dalek termin, pokret ili gest bi podrazumevao oba. Masovnost kao propitivanje ovog elitizma koji podrazumeva visoka ustanova i ovaj, da kažem, upitni odnos prema znanjima koja se tradiraju i praksama koje se nameću. Ajme, ponudi još neki, ajme daj mi pod ABC, mislim, ne znam stvarno tačno šta bih odgovorio. To nije prosto bio moja vizura iz koje sam postavljao jedno i drugo pitanje. Razumem otprilike kud smeraš. Kad reču o masovnosti, ja prosto pred Igorom nema smisla da govorim uopšte o studentskom pokretu i zašto se on zalaže, dakle, ali ona masovnost koju ja ovde insistiram jeste bila masovnost obaveznog obrazovanja, ne visokoškolskog obrazovanja, dakle, koji nije masovan. Ta kritika masovnog obrazovanja je prosto nešto što je postala tradicija sa frankfurtskom školom. To je prosto elementarna stvar da sa takvim oslovljavanjem vi gubite na kvalitetu, sa profesorskom kadru. Sa takvim oslovljavanjem vi dobijate nivelaciju, a nikakvu ne. I ostalo. Mislim, to su sad već, ove, da kažem, uskopedagoške teme. To je jedna priča. Druga priča, ne sporim ni jednog trenutka, i to je sjajna stvar koja je reč o pristupu obrazovanja. Ako to podrazumevamo sa ovom, to je u redu. Ali jedna je stvar pristup, a druga je stvar standard, ajde tako da kažem. Dakle, nikom ne ukinuti mogućnost, naravno, ukoliko je to prosvetiteljska ideja, a u nekoj varijanti jeste, to je fina stvar. I to je, naravno, centralno. Ako smo već kod toga, to znači doslovno i sledeće. Ako treba da potpišem nešto, dakle, onda da, obrazovanje mora biti besplatno. Da, i visoko obrazovanje, mislim, to je neizvodivo, ali pa šta? Možemo li da mislimo taj ideal? Ako su mogli sad u Engleskoj, pa nema veze. A prosto mi jesmo, kažem, upetljani u tu priču i stalno smo u tom. Moja ideja sa parazitizmom jeste zapravo to. I sa luksuzom koji si rekao. Izvlačenje iz merkantilnog vidljivog obrazovanja. Iz funkcionalizacije. Zato je disfunkcija. I otvoreno priznavanje, ok, jeste luksuz, pa šta? A ako je luksuz, ko će to da plaća? E, onda se trebamo dogovoriti definitivno. I onda reći otvoreno, prosto zacrtati one stvari, vrlo grubo, sekiro. Je li obrazovanje pravo ili je industrija? Ako je pravo, obezbedi ga. Visoko ili bilo koje drugo. Obezbedi ga, a nemoj da ga naturaš. To takođe moram da dam kao jedan. Nemoj da ga opšto prosvetno obavezu uvodiš. A s druge strane, ako nije, ok, onda da znamo s čim imamo posla. Pravit ćemo druge. Škola, univerzitet, nemam pojma šta drugo. A prosto, čini mi se, su to dileme koje treba tako jasno, grubo postaviti i onda reći čemu. Ako je do mene pitanje, mislim da sam ga objasnio. Jel? Da, apsolutni pristup i da, u izvesnom smislu, masovnost koja ne bi ukrinula izvesnu... Ono što Tocqueville za čim pati, mislim, veliki demokrata, ali za izvesnim l'esprit demokratije, ali nečem što se gubi sa tom uravnilovkom, sa tim egalitarizmom. Pri čemu ne mora jedan da postoji aristokratski nivo, nego milioni, ali nekakve prepoznatljive, kako da kažem, vrednosti unutar pojedinih ili miliona pluralnih obrazovnih modela i obrazovnih orijentacija, naravno, to mi zvuči sasvim poželjno. Nasuprot onome na što smo mi prinuđeni, mi mislimo u monističkom ključu, mislim, odavno, najmanje od Biblije, kažu, jel? Ali zapravo, znaš, taj grčki duh bi bio daleko zanimljiviji. Kad kod nekog Onesikrata ode jedan sin, jer je čuo da lepo govori. Pa sad šta ja predlažem kao, mislim, obrazovni model, ali dobro. I sad kao ode njegov brat, da ga vrati nazad. I nema ni brata. Naravno, i ode i otac.
i ostane i otac. I svi zajedno sad samo proučavaju filozofiju ili već ne znam šta rade. Kućeš bolji potvrdu obrazovanja, jel? Jel da nema više pitanja? Ima, izvolite. Ja sam gledao ovde, onaj stariji, pa ima poštovanje prema ovoj mladosti i raduje nešto je došlo više nego obično na ovu tribinu. Očekio sam i znatno više, da prosto ne možda stane se u sali. Ali htio bih da usmerim našu pažnju u jednom pravcu koji je bio vrlo značajan. Da li su sadašnji studenti više usmereni i motivisani za razvijanje ličnog i opšteg dobra i interakciju između ta dva osnovna pojma ili sadistujuća faktora? Ovo su na ranije generacije. Pa sam ovdje držao jednu tribinu pre dve godine, pa nije došlo nekoliko studenta, a bilo je takozvana studentska gibanja, ili pak sam studentski proces je 68. godine, 96. 7. i 2006. godine. I kad sam postavio pitanje radi razmišljanja, da li su i koje su generacije od tih studenta nekako bliže jednom univerzitetskom poimanju uloge obrazovanja i razvijanja integrativnog sadejstva znanja ili parcija, u kom pravcu i sa kojim ciljem. Ono što je bilo malo studenata iz Dunjekinja, a bilo je više roditelja od tog generacijskog uzrasta u odnosu na te studente, rekli su pa mi smo, šta tu ima se raspravlja, van svake sumnje. Sam rekao, daj da malo razložimo analitički pa da vidimo. I onda sam rekao da su studenti 68. u onoj situaciji, sam već bio tada diplomirao i počeo radim, postavili pet ključnih pitanja. Da ne ulazim sve ostalo. Jedno je bilo studentsko pitanje. Ostalo su bila opšte društvena, tako neka zajednička pitanja i za ostali svet, što bi rekli. Ove 97. postavili su praktično jedno pod A i B, studentski standard i upis semestara. 2006. praktično isto to. E sada, kad dalje to razložimo u ovom pravcu, 68. praktično tada je ta društvena zajednica ili država takva, kako, odnosno zajedničke institucije, imali su osnovni zadatak da razvijaju celokupan proces društvene reprodukcije. Imali su tu odgovornost. Tu se radilo u kritiku i ne kritiku i tako dalje, postizalo se nešto. Sad, kada je došlo 1967. bitno je promijenila se uloga. Uloga institucija ključnije je bila da praktično formiraju budžet i da nekako tako egzistira to. 2006. pogotovo. Dakle, tad se moglo očekivati ukoliko je razvoj ili održan nivo studentskog poimanja na tom nivou univerzitetskog obraza njegove uloge, trebalo da bude 5 ili 10 puta više zajedničkih pitanja. A jedno, opet to studentsko ili dva studentska. Obrnuto je bilo, sve ostalo iščezlo. Tako da je ta parcijalnost, to obrazovanje ili poimanje uloge univerzitetskog obrazovanja, toliko je erodirana, da se praktično nije očekivalo tako erodiranje, ono što kaže i Srbijan Kazulajić, mi smo nekako, kad smo bili studenti, sa profesorima razvijali neku integrativnost. A kaže, sad toga nema, ja ne znam zašto. Pa zašto? Ja ne kažem da ja ne znam, možda i ja ne znam, ali ona je izričito rekla da ne znam zašto. Zato što je obezveđeno znanje. Obezveđeno onaj koji pruža, obezveđeno onaj koji prihvata. I obezveđeno onaj koji treba da vrednuje. I praktično taj ceo ciklus je išao procesom obezvređivanja, umjesto afirmacije, znanja i odgovornosti za primjenu tog znanja. Pa smo upravo došli do toga, što ste postavili to pitanje, da li je filozofija u procesu obrazovanja bila diskursna, jedna erozivna funkcija ili integrativna razvojna pojmuća, integrativna funkcija. E tu filozofi, pa i drugi društvenjaci i ostali, raspravljaju na razne načine, ali došli smo do procesa da univerzitet kao sveopšti skup institucija koja pokušava da pruži znanja iz svih oblasti, da se proces društvene reprodukcije razvija što je moguće uspešnije, došla je
do toga da se sad postavlja suštinsko pitanje koje bi moglo postaviti sutra. Da li je proizvodnja, tako da kažem, uslovno znanja u odnosu na proizvodnju robe i usluga važnija, integrativnija, značajnija, da li ona poduprta sad ili je obrnuto? Ona je proizvodnja nečega bez bitne odgovornosti. Evo odgovora, dobri deo. Ako proizvodite robu, morate garantovati za neki njen upotrebito. Ukoliko niko ne kupuje, nemate potrebe da je proizvodite. Odustajete, menjate nešto. Ukoliko neko na kvalitet također reaguje, opet isto tako imate neki rok, garanciju tako da. Ovdje praktično oni koji pomažu u sticanju znanja, pružaju, i koji prihvataju, i oni koji nekako društvena institucija organizuje, oni su svi dobri deo odsutni parcijalci. Tako da ispada da je to najneodgovornija institucionalna zajednica u kojoj se pružaju, prihvataju i dalje pružaju znanje. I praktično mi nalazimo se u jednoj situaciji da ono što je najvrednije, ponašao se kao da je to vrlo malo vredno, kao kad bi rekao ljudski organizam, srce je jako važno, ali mi ćemo se baviti kozmetikom, jer ćemo srediti kod pedikira i kod lasujara kosu i time smo sasvim lepi, a kako nam srce radi, to ćemo vidjeti kad budemo na uspravnici. E, ja bih postavio pitanje ovdje, šta vi mislite bitna razlika između proizvodnje klasičnih roba i usluga, i tako da kažem, uslovno rečeno, pružanja, prihvatanja i korišćenja znanja u onoj funkciji u procesu razvoja društvene reprodukcije, kakvu treba da vidi univerzitet sa svim ukupnim znanjem. I da bude tu aktivan sa svim onim subjektima, a time i studenti u procesu jednog konstruktivnog otpora, ne mislim haragerskog ili bilo šta, ali i svaki profesor da razmisli o tome, pa da vidi šta on može da uradi. I svaki subjekt, država i tako dalje, onda bi to bila jedna bitno druga atmosfera poziva, odgovornosti i u celom tom procesu očekivanja i odgovornosti za bolje rezultate. Ja kažem, mi smo vas školovali, a vi sad, moja diploma, moj svet. A onda se sad postavlja suštinsko pitanje, pitanje prava i odgovornosti. Dakle, mi stalno postavljamo prava, pa nema prava bez odgovornosti. Dakle, besplatno je školovanje. Pa, dokle da ide besplatno školovanje, ja jesam zato za besplatno uslovno, to znači zajednički finansiramo. Ali, kako vratiti to onima koji su to pružili? Mi smo svi mogli otići u inostranstvo. E, toliko, hvala lijepo. Samo to pitanje sada. Dakle, razlika između klasične robe i univerziteta. Vi ste to bolje oslikali nego ja, imam utisak i da se bolje razumete u to nego ja, tako da je izlišno onda, da... Onda zahvaljujem na samoj potvrdi, a ja nisam htio radi mene da govori, nego htio bi da unenem jeznu misli u tom pravcu, da vladi u tom pravcu idu, razvijaju logiku i da je radost to da oni budu. Vi ste mnogo mlađi od mene, pa mi je milo da u tom pravcu i kažete da ja nisam to poznatelj, ali razmišljam o tome šta učiniti, prozvao bi svakoga koji je na onom nivou, dakle, treba da pruži podršku u ovom pravcu da se to razvija, a ne da je rodina. Mislim da ćete u nastavku ove konferencije, kako da je nazovem, imati prilike još i mislim da je vrlo interesantno uporediti ta iskustva 68. recimo i savremenog statusa. Tako da, više će o tome kolege sigurno reći.